Inače sam ja ispričao nekad da smo se Marija Šerifović i ja čuli zapravo, privatno. Sam vam pričao to nekad? Da, bilo je ono vrijeme korone, kako se zove, samo što je izašao PlayStation 5, taj neki fazon. I Marija Šerifović je zapravo bila, ja mislim, prva osoba u Srbiji koja je dobila PlayStation 5. Taj neki fazon, ono, kontaktirali je, ono, nabavila ga odmah prva, brad. Znači, nerealno nešto. I telo je nešto, da naš telo je online da može da igra PlayStation Plus, da kupuje igrice, nešto. Taj neki fazon i nije znala kako i onda cimala mene. I onda sam ja objašnjavao kao kako može da poveže karticu ili šta već da bi kupovala igrice. Mislim da nije mogla poveže kao karticu i sve, nego je morala da kupuje preko Instant Gaminga i to. I onda bukvalno smo se čuli na telefonu i ono zove me Marija Šerifović, brate, ja iznevero. Prvo smo se dopisivali na Instagramu i onda me zove, brate. Ja u fazonu ono pričao s Marijom Šerifović. Ono bio klinac, zato ona pobedila na Euroviziji. Sad se čujem sa njom da je objasnim kako da setupuje Sony, brate. Koji kurac, iznevarova se. Ajde, pisali smo kako se zove na Instagramu i postavlja, da, bili smo u fazonu da treba snimimo video. Treba snimimo video za, da snimimo meme review. Ali ga nikad nismo snimili. Ne mogu sjetiti zašto. Ona mi je rekao da se ja javim kada bih htio da snimam ili kad sam u BG-u da snimimo nešto. I ja mislim da od tada, to sam rekao i Jani. Mnogo mi je bilo glupo da je zovem, brate. Toko mi je bilo onako, ne znam, neugodno, brate, neprijatno mi je bilo da je zovem decimom, brate, da snima sa mnom. Da je to bilo haos. Ono, baš sam se loše osjećao, brate, da je zovem i kao budem fazom, kao je Mara, ja snimamo klip, brate. Baš nisam bio za to. I onda na kraju nismo ni snimili. Ali da.